jednom nedeljno perem kosu. Ne bi trebalo, mislim, mogla bi i više. Mađa se kosa nema sti uopšte. Mislim, on, normalno. Mani ne. Sad se stavila sam ovo. I ne češljam se ja. Ja se češljam pred pranje i posle pranje. I više se ne češljam. Ja isto. Ja se ne češljam, mrzim se češljam na što. I sada... Ja perem kosu jednom dva puta. Ne više dva puta. Ja mogu i 10 dana da ne perem kosu, nema sina. I Teodora isto ima.